zabój. Dobar dan. Ja sam vaš domaćin Ratko Femić. Vi gledate emisiju Uz jutarnju kafu s kurirom. Za malo sam zaboravio kako se zove emisija. Pošto sam jutros dan počeo zamenom gume, zadnja desna. I došao na onom malom točkiću pomoćnom. Sad ćemo to morati da regulišemo. Nadam se da je vama dan bolje počeo, a mi ćemo da počnemo ovaj dan kao i svaki drugi. Uz ovu emisiju, dakle, naslovna strana Kurira, narod sit laži, početak Vučićevog kraja, vlast u panici, pada Beograd. A šta sam ja rekao pre nedelju dana? Pre nedelju dana sam ovde govorio da Srpska napredna stranka nema više većinu u Beogradu. I to će da bude gusto i zato vidimo sad sve češće neke izjave o nekim projektima u gradu. Evo, juče smo imali najavu gradonačelnika Siniše Malog, da će da se grade još dva mosta, pa nekakvi tuneli, pa metro, pa ne znam šta. A znate, obično kada čujemo takve megalomanske stvari, šta se onda priprema? Izbori. Dakle, moguće da će da bude izbora, čak možda i na jesen. Jer ne znam što bi sad pričali ako se izbori spremaju tek tamo na proleće sledeće godine. E, da vidimo. Kaže otpor Ivan Timotijević. Poslednja prepreka Beogradu na vodi. Ne dam im da mi sruše kuću. Boga mi, Ivane, ni drugi nisu dali. Pa su im upali neki momci sa fantomkama na glavama, sa bejzbolkama, vezali neke, uleteli bageri, porušili. Ja Ivanu Timotijeviću želim svu sreću, ali Boga mi, mislim da taj otpor nema mnogo efekta. Tragedija kod Knića. Bacio se pod voz. Čovek mislio da je ubio dete. I šokantno. Dalila klela Aleksandru da Bog da umrla. E, ovim šokantnim stvarima ćemo tamo u drugom delu emisije, pošto dolazi jedna gošća koja se razume u ta dešavanja na estradi, u reality programima i ostalim programima koji nas okupiraju otkako su počeli da se daju ili otkako su ove televizije koje ih emituju dobile nacionalnu frekvenciju. A da bi dobile nacionalnu frekvenciju, trebalo je da predaju elaborat gde će određeni deo, a Boga mi čini mi se većinski deo programa, da bude informativnog karaktera. A koliko informativnog karaktera kada saznajete kakve ova ima gaćice, s kim je ova spavala, šta se dešavalo pod Jorgan planinom, ne znam, za nekoga i to informativni program. Nego da mi prelistamo Kurir, jer se ova emisija zove Uz jutarnju kafu s Kurirom. Dakle, gube trku za Beograd na prednjaci. Kaže, posle razotkrivanja lažnih obećanja, bacanja para na sumnjive projekte, štrajkova, ankete pokazale naglo urušavanje rejtinga. Vrh naprednjaka naručio nova nameštena istraživanja kako bi se prikrila istina o slabljenju Srpske napredne stranke. A ta nova nameštena istraživanja možete da vidite u nekim drugim novinama. One male, znate, onako šarene. Što im je gazda onaj što kad progovori on reži. E, kaže ovako, popularnost SNS sa Aleksandrom Vučićem na čelu počela je upadljivo da opada, saznaje Kurir. Posle razotkrivanja lažnih obećanja, protraćenog novca na sumnjive projekte, štrajkova radnika Fijata i Goše, najava marša na Beograd za 7. jul i štrajka vojnog sindikata za septembar, vrh SNS je naručio istraživanje koje je pokazalo drastičan pad podrške Vučiću i njegovoj partiji usled sveopšteg nezadovoljstva širom Srbije. I kaže analitičar Cvjetin Milivojević,
Zbog lažnih anketa ljudi kažu, zar sam ja lud da glasam protiv ako je 56% ljudi za Vučića? To vam je tako kad vam puste te ankete i vidite neko ima ubedljivu podršku i vi kao ne možete da se odlučite za koga da glasate i kažete baš to kao što bi ja bio lud da glasam tamo za nekog, vidi ovo, pa nisu ovi svi ljudi blesavi, ovih 56%, idem ja tamo da glasam. I tako se jednostavno te agencije za ispitivanje javnog mnjenja, neko mi je rekao u jednoj drugoj mojoj emisiji, kaže to nisu agencije za ispitivanje javnog mnjenja, to su agencije za kreiranje javnog mnjenja. Dakle, on izbaci istraživanje i svi pođu za tim istraživanjem. Evo kaže Boris Tadić, bivši predsjednik i lider SDS-a, 5000 zvanica na inauguraciji svedoči o Vučićevoj potrebi za spektaklom, a ne o međunarodnoj podršci. I Dragan Šutanovac, aktuelni predsjednik Demokratske stranke, apeluje na opoziciju da ne napušta parlament. Kaže da bi bilo vrlo loše da opozicioni poslanici napuste parlament, jer je to jedino mesto gde građani mogu da čuju opozicione poslanike i gde oni mogu da se obrate građanima. Pa ima valjda još nekih mesta gde mogu da se obrate. Postoje ulice, postoje trgovi, postoje slobodne televizije i mediji kao što je ova ili Kurir ili Dnevni list Danas. Evo vidite, ja ne zazirem od toga da pomenem i konkurenciju. Poštenu konkurenciju. Evo, upravo ovo što sam pričao o istraživanjima. Kaže profesor Vladimir Goati. Ja mnogo fin profesor na političkim naukama. Mislim da je sad u penziji, radi u organizaciji Transparentnost Srbija. Kaže ovako, Vladimir Goati iz Transparentnosti kaže da se još od uvođenja više stranačja dešavaju slučajevi da se nenameštenim, odnosno nameštenim rezultatima istraživanja usmerava javno mnjenje. Priča se o tome i verujem da partije kojima pada rejting naručuju nameštena istraživanja u kojima dostižu istorijski maksimum. Na kraju to uvek bude uzaludan trud. Izbori pokažu realno stanje. Falsifikovanjem rezultata, dodavanjem ili oduzimanjem procenata gubi se verodostojnost, kaže Goati. Imamo nešto i u ovom jučerašnjem susretu Vučića, Tačija i Federike Mogherini. Kaže neformalni susret predsjednici Srbije i Kosova u Briselu. Vučić od Mogherini tražio tačan datum ulaska u EU. Mislim da nećemo dobiti tačan datum ulaska u EU, a pošto euroskepticizam raste, možda mi budemo ulazili kada ovi glavni igrači Evropske unije budu izlazili iz Evropske unije. Vidite da nam se, mi ne smemo ni viceve više da pričamo. Čime god smo se šalili, to se kasnije obistinilo. Sećam se kad je počela ta priča oko Evropske unije, ulaska u Evropsku uniju, tih velikih reformi koje su sprovodile razne neke vlade, primicanja evropskim institucijama, pa je išla neka šala, neki vic kao kada balkanske zemlje, odnosno zemlje bivše Jugoslavije, kada se kompletiraju u Evropskoj uniji, Evropska unija će da se raspadne. I evo to se i dešava. Kaže analitičar Dušan Janjić, dijalog se vraća predsjednicima. Za dijalog s Prištinom ne da postoji mogućnost da se vrati na predsjednički nivo, nego je to neminovno. A vlada Srbije će morati da se zajedno s predsjednikom pozabavi organizacijom dijaloga i primjenom onoga što je dogovoreno, tvrdi analitičar Dušan Janjić. Dijalog je počeo na predsjedničkom nivou. Prvi susret povodom dijaloga bio u Njujorku između Tomislava Nikolića i Atifete Jahjage. Faktički to se vraća na predsjednički nivo. U međuvremenu je to spušteno na nivo premijera Dačića i Tačija, ili Dačija i Tačića, jer je Nikolić odbio da razgovara sa Jahjagom. Rekao je Janjić i dodao da je ovaj sastanak prvi u nizu i da to nema direktne veze sa imenovanjem Ane Brnabić za premijera. Vidite, kada je Nikolić odbio da se
sastane sa Jahjagom, odnosno da razgovara sa Jahjagom, da pregovara, da pregovore digne na predsjednički nivo, to je tada objašnjavano da bi se time dao legitimitet kosovskim institucijama i kosovskom predsjedniku, te da to tadašnji predsjednik Tomislav Nikolić nikako ne može da uradi. Evo vidimo sada da kako vreme odmiče, da smo i to spremni da uradimo, da će dijalog između Beograda i Prištine da se podigne na nivo predsjednika i vi već kada sa druge strane imate predsjednika koga priznajete kao drugu stranu u pregovorima, koliko god da vi de jure niste stavili pravno, stavili potpis na priznanje Kosova, faktički vi ste priznali tu najvišu instituciju uprave na Kosovu. Kaže, omladina DS iskritikovala rad gradske vlasti. Sredite kanalizaciju, manite se jarbola. Da, dok nova premijerka priča o digitalizaciji, nama fali kanalizacija. Dakle, neko vam je, gospođo, pogrešno rekao, kanalizacija, ne digitalizacija. Dobro je i digitalizacija, ali prvo da sredimo, recimo, neka beogradska naselja nemaju kanalizaciju. Evo, kao u onoj seriji crnogorskoj Džekna još nije umrla, a kad će ne znamo, tako i znamo da migovi dolaze, a kad će da stignu ne znamo. Kaže, probijeni svi rokovi za dolazak ruskih aviona u Srbiju. Obećanja. Šef države Aleksandar Vučić i bivši ministar odbrane za posljednjih 6 mjeseci nekoliko puta najavljivali da je samo pitanje dana kad će letelice stići u Srbiju. I kaže general Sreto Malinović, vojni general u penziji, nekadašnji zamjenik komandanta ratnog vazduhoplovstva i PVO, da je posle svega što se govorilo u javnosti o ruskim migovima sada potpuno nejasno o čemu se tu zapravo radi. Što više čitam, sve manje znam. Očigledno je da tu postoji više problema, ali mene najviše brine u kakvom su zapravo stanju letelice i šta se to na njima tamo radi sve vreme, pa se ne mogu staviti u vojnu upotrebu i premodernizacije. Oni su najavljeni kao da su u odličnom i letnom stanju i pripremljeni za upotrebu, a još nisu isporučeni. Dakle, evo ovdje Kurir je nabrojao, sad ću da vam kažem koliko, da vam ne čitam sve. 1, 2, 3, 4, 5, 6 najava u posljednjih pola godine za migove. Posle pisanja Kurira krenulo se na provjeru donatora iz predsjedničke kampanje, pa Agencija za borbu protiv korupcije češlja donatore SNS-a. Kurir nastavlja sa svojom akcijom. Izaberite najveću Vučićevu laž. Kaže, raskrinkavamo obmane na osnovu kojih je Aleksandar Vučić prevario građane Srbije i tako obezbedio sebi mesto predsjednika države. I laž 13 je, kaže, ako SNS formira novu vladu, otvorit će se i niz afera i pročešljati štetne privatizacije iz prethodnih godina. Neće biti osvete, ali insistirat ćemo na odgovornosti onih koji su počinili krivična dela u pojedinim privatizacijama. Reč je o 30 slučajeva, o čemu je iznosio podatke Savet za borbu protiv korupcije. E sada jedna najava sa naslovne strane, jedan hrabri i principijalni čovjek kaže, on je posljednja prepreka Beogradu na vodi. Ne dam da mi sruše kuću. Nude mi privremeni smeštaj, pa šta ja s tim da radim? Valjda sam stekao neko pravo za 27 godina za sva ulaganja u ovu kuću, kaže za Kurir Ivan Timotijević iz Bare Venecije. I evo ovako, izađe mi kamerman, a ja bi da vam pokažem ovu sliku. Iza se vidi gradilište, zgrade, a on u bašti izgleda neki paradajz nešto. Evo vidite u pozadini tamo, vide se obrisi velelepnog Beograda na vodi.
I da vidimo šta on kaže. Kaže da je u tom domu proveo 27 godina i niko ne može da ga izbaci. S prostora gradilišta raseljene su 234 porodice, od kojih je većina stanove dobila na korišćenje. Aha. Kaže, prljavi dil kriju sa dva različita ugovora. Opet smo na temi Beograda na vodi. Kaže, protekcija koju je na tacni dobio arapski investitor za gradnju Beograda na vodi, srpski vlastodršci pokušavali su da sakriju od građana Srbije raznim podmuklim metodama. Jedan od najbrutalnijih načina bio je tajanje ugovora, a kada je pritisak javnosti postao prevelik, ja ovo ne mogu ni da pročitam šta su napisale kolege. Kaže, diktator Aleksandar Vučić i njegova politička i biznis klika pokušali su da prikriju prave dilove tako što su objavili verziju ugovora na srpskom jeziku koja se u znatnom delu razlikuje od one na engleskom. Čudo. Na to i danas više od dve godine od potpisivanja upozoravaju brojni stručnjaci, među njima i predsjednik Akademije arhitekture Srbije Bojan Kovačević. I sad citat Bojana Kovačevića, pa ima tu advokat Uroš Tešmanović, znači uzmite, brate, pa čitajte. Tam ja ne čitam. E, ima ovo dobro, samo ćemo još to, pa ću da vas upoznam sa ekskluzivnim gostom za ovaj dan. On se malo uspavao, evo ga sad je došao tu pored mene, prišunjao se dok sam ja čitao da kupim vreme, ali dobro. Kaže, prevara. Rast privrede Srbije nije najveći u regionu, kako uporno tvrdi vlast. Što sve tvrdi vlast? Sve komšije bolje od nas. Ma ovo nije moguće. Prema podacima Svetske banke, naša privreda je samo jednom u poslednjih 5 godina imala rast bolji od proseka, a prema statistici MMF nijednom. Kako ljudi nijednom? Pa je rekao Željko Mitrović da nas MMF hvali i da nas hvali Svetska banka i ostale neke međunarodne institucije. Evo kaže, ovako su nas obmanjivali. Kaže Aleksandar Vučić, Srbija će u prvih 6 meseci imati najveću stopu rasta BDP u celom regionu i bit će u prve 4 države u Evropi. Kakav je to komičar. Na ovakav rast BDP čekali smo od drugog svjetskog rata i danas konkurenciju ne tražimo u najbližem okruženju. Ne, tražimo je u afričkim zemljama dole. Zorana Mihajlović, verujte, Srbija je jedina zemlja u Evropi s rastom. Dakle, pogledajte zemlje oko nas. Dobro. I tako dalje, i tako dalje. Nastavit ćemo mi, imat ćemo mi još gosta jednog iz Kurira, pa da nam kažu šta to ima. Tamo. Poslije ćemo, ima u Danasu jedan zanimljiv tekst oko kolege Andžusa, ali to ćemo posle. Da vidimo, evo, šta moj gost Branko, kome sam ja prošle nedelje obećao da ću da ga zovem ovde, zato što je on... Pretprošle nedelje rekao da ću da ga ponovo zovem, zato što mu nisam rekao adresu studija, pa je on otišao u studio, pošto ja radim još jednu emisiju, Branko je otišao tamo. I ja onda, zato što je ovaj čovjek izgubio vreme da mi to nadoknadimo, ja sam njega pozvao i on da mi vrati, on je jutros malo zakasnio. Taman da smo ali, u zbiru smo, okay. Naravno. Evo. I evo sad prvo pitanje za tebe, dobro se koncentriši. Branko, što si ti zakasnio jutros? Zbog gužve u saobraćaju. Kako zbog gužve u saobraćaju? Sani, imamo toliko mostova. Imamo ja metro, idem, metro idem ćemo da dobijemo, ja rekao je. Preko Slavije, a nema još ovog tunela. Koji ne znam ni gde će da počne, ni gde će da izađe, ali znam da će... Kako nema tunela? Jesu rekli fino da će da bude tunel i... Pa možda će da bude, ali ovaj... E, a stvarno, evo, juče je Siniša Mali najavio neke tunele i neke mostove. Ništa mi to ne znam. A što on to sad najavljuje? Šta ste... Pošto ja imao neku svoju observaciju pre nego što si ti došao, pa reko čisto da vidimo... Ajde, pričali smo ti i ja taj pretprošli nedelju kad sam bio ovde, da ja mislim da Siniša Mali se polako sprema da se žrtvuje tako što će sa mesta gradonačelnika otići da radi nešto u vladu. Pa sada je neophodno sa tim velikim dobrim projektima koje samo valjda na maketama postoji, samo na maketama može čovjek da ih vidi, da se ovaj preporuči za to novo mesto u vladi kod gospođe Brnabić i da nekako, ajde tako kažemo, zataškamo, odnosno prelijemo
i prekrijemo sve ono što se dešavalo u Beogradu za mandata Siniše Malog, a to je stvarno... Znate, ja volim, kada pričam o nekim stvarima, ja ne znam sve. Ali recimo, sigurno ljudi koji se bave arhitekturom, planiranjem, urbanizmom... Pa to pa pitaj više... nekoga, da. Pitaj čoveče. Ako vam sva pamet te vrste kaže da nešto ne valja, a vi kažete da hoćete to da gradite zato što će to, ne znam, privući turiste, podići atraktivnost Beograda, to je kao s onim Bugarima što treba da dolaze, jeste, da se ne uvrede Bugari, ali oni su pričali o Bugari koji će... 100.000 Bugara će da nagrne. Zato što ćemo držati osvetljenje ne znam koliko meseci. Oni će dođu da gledaju svetiljke, ko da u Sofiji nema svetla čoveče. Da, jedan komičar je pravio jedan dobar skeč da su ljudi masovno u Beogradu učili bugarski, kad dođu toliki bugarski da im nešto, Bugari da im nešto prodaju. Da nešto s njima radi. Batko. Nije bilo Bugara. Kao što ja osnovano sumnjam da neće biti ni tih tunela, a kao što osnovano sumnjam da će taj metro ostati samo još jedna prazna priča. Iz prostog razloga što je evidentno, a vi ste malo pre o tome pričali, da taj, ajde tako kažemo, jedan pomak koji je ekonomiji bio, ali je ni izdaleka nije bio onoliki koliki su ljudi, predstavnici vlasti pričali, niti je on bio najveći, oni vole da je sve najveće. Znate, mene, i prvi put u istoriji. Ti si projektom iz Crne Gore. Jeste. I u Crnoj Gori vole to da jest, je jeste. I onda sam ja jednom gledao reportažu o Kotoru. Vučić je pravi Crnogorac. Jeste. Jest. Original. Prvi put u istoriji. Je, original. Najveće, najbolje. I onda reportažu o Kotoru ide neka reka pored onog starog grada, ne znam, gledalci koji su bili. I sad nešto, ovaj čovjek što pravi reportaž gleda kada, ovo je najkraća reka u Evropi. To me se liči na to. Sve mora bude nešto naj. Nekog privrednog rasta je bilo. On je u proseku za ovih 5 godina koliko traje Srpska napredna stranka, manji nego što je bio u proseku za 8 godina prethodnik. On je u prvom kvartalu zabrinjavajuće mali. Mi danas imamo veliki... U prvom kvartalu ove godine. Tako je. Mi danas imamo veliki štrajk u Fijatu. Već 2200 vozila. Stani, znači, Branko, i ti spadaš u ove ljude koji nas nenormalno već 50 godina vuku nazad, što je rekao Željko Mitrović. Jer Željko Mitrović kaže, kako to da mi kritikujemo neke stvari ako MMF i Svetska banka kažu da je to sve dobro? Pa dobro, evo ja ću priznati da spadam u te nenormalne ljude koji su spremni da koriste sobstveni mozak i da o nekim stvarima razmišljaju i da čitaju neke izvore koji nisu samo ovi koji se pojave u dnevnoj režimskoj štampi ili u tom propagandnom aparatu. I ajde sad kad smo već kod toga, malo pre sam gledao jednog gospodina koji je bio gost na jednoj televiziji gdje je objašnjavao ove rezultate, ovih fenomenalne rezultate ovih anketa o izborima, pri čemu se ne zna koji izbori su u pitanju. Pa je onda valjda voditelj nespreman za taj čitav performans, ga priupitaju imao li oni rezultate za Beograd ili su to rezultate za Srbiju, a onda mu je odgovoreno da je rano za istraživanja o rezultatima beogradskih izbora, pri čemu nije rano za parlamentarne izbore koji bi trebalo da budu kasnije. To je sve dosta komično ovako da ne izaziva ozbiljne posljedice. Šta sam htio da ti kažem? To moje pitanje u vezi sa tim projektima koje najavljuje gradonačelnik Beograda. Meni to uvek govori onako, pali mi se neka lampica, jer čim krene da se obećava tako, meni miriše neke izbore. I sad, dobro, Rasim Ljajić je prvi najavio učešće na beogradskim izborima, oni su još pre 2 meseca. Rasim Ljajić je objavio da će biti kandidat na predsjedničkim izborima. Jeste. Prvi. Pa onda imamo ova obećanja Siniše Malog. Opozicija se sprema, vidimo da oni nešto kao sad dogovaraju se. Da li će da idu u jednoj koloni, da li će da idu u više kolona. Pa, ajde ovako, izbori su nešto što nam dolazi sasvim sigurno vrlo ubrzo. Ja sam ubeđen da će to biti zajedno i lokalni, odnosno beogradski izbori i parlamentarni izbori. Ali nije to ništa čudno. Mi smo u permanentnoj predizbornoj kampanji 5 godina. Znate, ova vlast jedino što je dokazala da vodi kampanju. Ja ne daj Bože da nemamo izbore 1 godinu. Ja ne znam šta bi radio. Pa to je ozbiljan problem. Evo imamo nekoga, i taman da ti ja sipam kafu, može kamera da se vidi kako smo mi domaćinska. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Vama se javljam, pošto više puta sam pokušala, zovem u vezi C marketa o drugoj velikoj pljački koju je vlast uradila za ovih 6 godina. Da mi... Izvolite, gospođo.
Ovi, čim se pomene vlast, ovi ga crp. Da. Dobar dan, pa ja počem pričat. Izvolite, izvolite. Zovem u vezi C marketa gde radnici 6 godina vode bitku sa ovim Aleksandrom Vučićem, koji je uzeo svih 23,23% kapitala C marketa, iako država nema ništa. Imamo svu dokumentaciju i želim... Recite, gospođo. Ne, govori u pozadini, ja mislim da se čuje. Šta se dešava? Ne čujemo vas, gospođo. Javite se ponovo. Mi smo imali stvarnu želju da saslušamo. Gospođo, znaš ti od C marketu ovo? Ja nisam nešto... Stvarno. Nisam imao pojma da... Ali ajde, kad smo kod te dokumentacije, a i ti si spomenuo da ćemo kasnije o gospodinu Andžusu. To je meni, recimo, jedna veoma interesantna stvar. Ima jedan gospodin koji nudi dokumentaciju o ovom prevarenom Kobajagi biznismenu. O, Milojici. Da, Milojici. Koji tvrdi različite neke stvari, znate. Meni bi bilo jako interesantno da utvrdimo da li je taj Milojica dobio više ili manje posla nakon tog čuvenog viđanja. Jednog, kako kaže predsjednik. Više. Evo ja ću ti kaži. Ti mene pitaš da ti odgovaram. Je li bilo jedno ili više? Više poslova dobio. Više poslova. Jeste. Da mu daju poslove, su dobili nalog, ne znam da li Drobnjak, Zorana Mihajlović, ne znam ko, sve, a sve to tvrdi Saša Mirković koji je prisustvovao nekim... Koji čovjek kaže da ima dokumentaciju. Da. I bilo bi logično da ga neko zove da vidi... I u stvari, ne, pazi, Saša Mirković je bio funkcioner u ministarstvu saobraćaja tada. I on dobro zna šta se tu dešava. A ne samo što zna, ajde, čovjek tvrdi da to nije rekla kazala priča, da on ima neke papire, neku dokumentaciju. Pa pazite, Vučić je rekao da ga je jednom video. Ne, Vučić je rekao jednu veoma interesantnu stvar. Da ga je jednom video i da mu je rekao da sve radi po zakonu. Boga mi ko da to je nešto... Jeste, kao dečko, ti si sad spreman za hapšenje, ali mi smo sad nešto dogovorili, vidi. Ajde ti sad po zakonu. Sad ti moraš sve po zakonu da ne kosi mnogo sa tom verzijom o kojoj priča Saša Mirković. Aleksandar Vučić ništa od toga nije demantovao. On je rekao, ovaj je bio kod mene i ja mu rekao da mora, valjda od tog dana, da radi po zakonu. A šta ćemo s ovim pre toga? Da li je bilo po zakonu? Ajde da se i to gradimo. To ja ne znam da li ti znaš. Ali u svakom slučaju to nešto nije regularno. A mi prisustvujemo harangi i jednom takvom unakazivanju gospodina Dejana Andžusa da je to sramno već. Pa evo ovi stručnjaci što se pojavljivali na ovoj ružičestoj televiziji na kojoj je sve lepo, ovako, sve nam je super i pričaju kao, pa očigledno je, kaže, jeste videli, vi imate snimak kad on uzima pare, vi imate ovo, vi imate ono, pa oni objave one kao poruke, izvini, ti objaviš 3 poruke. Sad da uzmete moj telefon, pošto ja imam isto neke ljude koji mi duguju. Ja isto kad poludim, bre, ono, dam ti, kad je trebalo ti dam pare, kad je trebalo ti dam pare, odmah si se javio, odmah kao, i odmah si ih dobio. A kad treba da mi ih vratiš, ti se ne javljaš, zavlačiš me godinu dana, razumeš ono? Nema, i ja onda poludim, vratit ćeš mi, pa iste su tako te poruke bile. Jer ti stručnjaci koji govore, ne govore o tome. Da li mi znamo u kakvom su odnosu bili Dejan Andžus i taj Milojica Marković? I ne mogu Milojicu nikako da nađu. Da. Da li je Dejan Andžus radio kod Milojice Markovića, da li su bili poslovni partneri? Kažu da je bio direktor marketinga u jednoj od tih kompanija. Da. Kada je otpušten iz te firme, zašto je otpušten iz te firme, koliko je platu primao, koliko je primio i koliko mu je Milojica Marković ostao dužan. I to bi bilo sve vrlo jednostavno da se utvrdi. I ja mislim da će na kraju čak i da se utvrdi. Ali me je strah da to posle ovakve medijske hajke prosto više u jednom trenutku neće biti ni važno. Jer će to trajati onoliko drugo da više nikom istina neće biti značajna. Pa ovdje je najbitnije da te izbubaju ovako mediji, a posle... I posle šta će da bude, da li će te pustiti. Pa inače ta čitava borba protiv korupcije u Srbiji deluje, ja sam to jednom rekao, kao ozbiljan sportski ribolov, znate. Uhvatite nešto, kao objavite u medijima, slikate se s tim i bacite u reku nazad, pa šta bude. Ovo, ja tvrdim, nije... Ne tvrdim, ajde da ne tvrdim. Ja mislim da nije nikakav dokaz... Ovo mi se sviđa, sportski ribolov. Da nije nikakav dokaz borbe protiv korupcije. Ovo je obračun sa jednim čovekom
koji je uzgred, budi rečeno, a to niko iz Srpske napredne stranke, pa ni sam predsjednik Srpske napredne stranke i predsjednik Srbije nije demantovao, jeste bio blizak prijatelj. Boga mi, vidim ja, Miljuš, da ćemo ti i ja da budemo, ovaj će da bude peder, narkoman, samo ne uzimaj ništa pare od onih koji te duguju. Nipošto, kad ti se ponude da ti vrate, pa bi se odmah nipošto. Ni poruke više ne šalje. U redu je, ne treba. Evo da čujemo gospođu za C Market, nismo je čuli u prethodnom javljanju. Izvolite, gospođo. Dobar dan. Dobar dan. Kako je Aleksandar Vučić došao na vlast, pošto je deo marketa ostao neprodat i to je imovina vlasnika C marketa. I znači, imovina, on je sve prisvojio bez pitanja radnika. Pa ne znam, jel čuje? Halo? Čujete se, gospođo. Bez pitanja radnika, čim je Deleze kupio od Miškovića ovo i kad je Vučić došao na vlast, on je stupio u kontakt sa Delezom bez ikakve saglasnosti radnika. Jer država nema ni jedan procenat, ima državni dokument koji ćemo doneti tu emisiju da se pokaže. E, dođite, gospođo. Imate li vi nekog predsjednika tamo, akcionara i to, mali? Pa ima nas, ima stalno, demimo... Nek se jave u režiju, neka ostave broj telefona i nek dođu ovdje da pričamo. E, dobro, hoću. Sa dokumentacijom, za koliko dana može? A dođite, brate mili, nek se jave pa ćemo da se dogovorimo. E, dobro. Mi smo domaćinska kuća. Sve najbolje, jer ovo mora izaći na videlo da mi umiremo i patimo. Mora. Samo donesite dokumentaciju, gospođo, da ne optužujemo ovako i nemojte više premijera i predsjednika da dirate, nego dokumentaciju, brate mili, pa da vidimo. Nije moguće da je on sve to prisvojio i u svakoj čorbi mirođija. Na svakoj šerpi poklopac. Na svakoj glavi frizura. Sad možemo ovako do ujutru. Ja ne mogu ajti. Dobro, Branko, evo vidjeli smo, počeli smo oko te medijske harange. Evo je nekako, kako da kažem, simptomatično da kad god neko pošalje neke strelice, dakle kritičke strelice prema vladi, imamo neku koordiniranu akciju nekoliko... A nije prema vladi. To su strelice koje su uperene prema jednom čoveku. Da. Uperene prema vlasti, ovdje je vlast koncentrisana, na jednom mestu. Znamo koje je to mesto. Kafana kod Mička. Ne, imali smo mi žestoke napade na vladu, na pojedine ministre, na predsjednika države, koji su prolazili, ajde tako kažemo, nekažnjeno. Odnosno, nisu se ti neki režimski mediji sa tim koji su napadali te pojedince tako obračunavali. Naprotiv, čak i iz tih medija išli su neki napadi, recimo protiv, malo pre ste spomenuli gospođe Zorane Mihajlović, pa ona naziva na svakojakvim imenima, znate. Pa se i njoj ulazilo i zalazilo u privatni život, kako slavi slavu, ko je došao na slavu, gde je slavila slavu i tako dalje. A sve to sa jedne adrese, ja mislim, išlo u cilju disciplinovanja gospođe Mihajlović. Ja to... Mi je bilo interesantno i tužno. Kao ko što imao? Ste imali, nismo. Ne, svi smo mogli da čitamo, ja se izvinjavam. Kako je u roku od 5 minuta ta vest o Anđusu bila garnirana, kontraverzni novinar Dejan Anđus. Ja ne znam što znači to tačno. Autor jedna od najgledanijih emisija. Mislim, on jeste na svoj način onako, kako da kažem, osobena pojava. Jeste, osobenjak je. I tako i vodi emisiju, autentičan je, autentična pojava. Ja to baš ne znam šta bi tačno trebalo znači, ali mi je vrlo interesantno da su se toga setili gotovo svi mediju. Svi su ga nazvali skoro kontroverzni. I vidi ovo, i šta je najbolje meni kod njega? Zato što o svim tim stvarima on priča, on govori, brate mi. Jeste, pa to je ovdje najveći greh. On je jedan od najiskrenijih ljudi koji su u medijskom prostoru tu. On kaže, ovaj mi duguje novac. I on tu u emisiji kaže, ne znam, on kaže, ne znam šta je bilo, očekivao je menadžersku proviziju, ne znam, od... ugovor od onog trenera. Ne znam ko je u Zvezdu išao. Kao 10% menadžerska provizija. Da, to je bilo isto dosta interesantno. Ali u svakom slučaju jako je čudno da se na 5 mjesta ljudi sete kontroverzni. To vam govori samo jednu stvar, da i ta vest
došla zapakovana, napisana i da su je onda svi pustili. Kao što je to što ponavljaju danima o Anđusu, kao što je to što ponavljaju danima o Kuriru i o Rodiću, a to se vidi bre da je jedna kuhinja, to je jedno drugo hranjeno. Ali će se, vidi ovo, ali šta je meni interesantno, to su kolege, ti ljudi koji čitaju to, ajde, oni su izvršioci, to su, kako da kažem, šrafovi u toj mašineriji, ali će jednog dana da se srame toga, stideće se toga. Pa dobro, to je stvarno samo njihov problem. Ja, recimo, lično, evo, nikada o ljudima s kojim sam radio, a jako je bitno reći da su ti ljudi koji su delovi te kampanje i koji su, kako ti kažeš, šrafovi, oni poznaju ljude o kojim pišu, oni su negde sedeli, družili se, radili zajedno. I tako se odnose prema tome. Ja, recimo, nikad o ljudima s kojim sam radio, s kojim sam imao neki odnos, na taj način ne bi govorio. Mi se možemo principijelno ne slagati, mi možemo biti kao što... Znači, meni je dosta interesantno. Ti si pravi hrišćanin. Pa nisam ja, manje ili više hrišćanin. Evo, ti si sa Vučkom radio. Jesam. Ja sam sa gospodinom Draganom Ivo Vučićevićem radio dosta dugo. Poznajem njega, poznajem njegovu porodicu, mogu sa njim principijelno da se ne slažem, mogu da kažem da njegov list, ako neko ima pravo da nazove Kurir, da je to partijsko glasilo, ja mogu kažem da je taj list koji je Dragan Ivo Vučićević uleđuje glasilo jednog čoveka. Možemo pričamo o milion tema, ali ja nikada o Dragan Ivo Vučićević privatno, o njegovoj porodici, nikada neću govoriti jer je to besprizorno. I to nas razlikuje. To razlikuje pristojne i nepristojne ljude. Evo da čujemo još nekog od gledalaca. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Odmah da vam kažem da ja uopšte nisam ni poštovalac, niti prativac lika i dela gospodina Anđusa. Ali svako ko je završio bar 8 razreda osnovne škole, znači da je pismen, mora da shvati da je onog trenutka kad je Anđus sa razlogom prozvao Čovića i ekipu šta rade oko Zvezde, znači šta se mulja, da je trebalo da se zna da će na njega da frontalno da se krene. Jer stvarno to je smešno, onaj snimak, mislim, koji se prikazuje svaki 2 minuta na nekoj televiziji i objašnjava tamo, pa da vam kažem, taj gospodin Anđus ipak je on akademski obrazovan građanin, pa da li je on sišao suma da nekih 30.000 uzima na ulici u sred bela dana, mislim, u sred centra grada i još ga panduri pitaju koliko ima para tu i on kaže pa ovdje ima da 30.000 evra dugovanja. Znači ono je toliko smešno. Znači da nismo gledali Kalimera, da vam kažem, evo Kalimero posle Kalimera. Mislim, ovo je neverovatno. Znači, ali kaže, znači čovjek samo što je rekao neke istine, šta se radi u Zvezdi, šta se mulja u državi. I kada je najavio serijal o putarskoj mafiji, da bi ga sprečili brže, bolje, ajmo mi, pritvor. Pa naravno, jel da vam kažem, tu se malo kraducka ponovo u putarskoj, u putevima Srbije. Tu je dovoljno samo da se kraducka. Molim? Tu je dovoljno samo da se kraducka. Pa da, tu je kraduckanje ide na velike cifre. Da, apsolutno ste to u pravu. Znači, samo pomalo da se kraducka i nema problema, svi smo namireni. A da vam kažem, krenite putevima od Subotice do Vranja. Mislim, to je stvarno smešno, to se zaliva sa nekim asfaltom, levo, desno, mislim, sporedni putevi, ne kažem za glavne. Znači, to je toliki novac ide, ali u stvari gde ide, kako ide, pa to Bog te pita više, ne zna se ni ko pije, ni ko plaća. A odakle nam se javljate vi, gospodine? Pa iz Bavaništa se javlja. Aha. To je jedno mesto između Kovina i Pača. Znam, znam. Da vam kažem isto, pa evo... U Bavaništu imaju oni pesnički susreti, je li tako nešto ima? Ne, Dani Čirilice. E, pa tako, da. Da, Dani Čirilice. Jedino mesto u Srbiji koje brani Čirilicu, ali, nažalost, i to je... Što se tiče vlasti, to hoće da minimiziraju, da ugase, bez obzira što su 20 godina, što to traje. Ne znam... Dobro. Što se kaže, i to sam teo da vam kažem isto, gospodin Miljuš, nisam ranije znao ni ko je ni šta je, mislim, gledao sam, čitao sam neke tekstove njegove. Znači, stvarno, iznoj je jednu konstataciju koja je ne apsolutno tačna, nego, mislim, tolike pare pričamo da imamo, toliko smo u plusu, toliko sve, toliko dobro ide, što se ne vrate onda te penzije, plate, što... Mislim, svaki dan zapošljavam po 30 radnika. Pa to je stvarno smešno. To vređa zdrav razum, da vam kažem.
bilo koga od građana. Znači svaki dan zaposlili smo čak 30 radnika, a svaki dan nam umre 30 ljudi od toplotnog udara. Mislim, to niko ništa ne kaže. Hvala i prijatno. Hvala vama što nas gledate. Jeli, mogu ja samo, nešto mi je sada zaintrigiralo. Gospodin je spomenuo Kraducka, to je jel, ono što se veže s gospodina Velju Ilića. Ali je interesantna pojava i Velja Ilić. Vi se sjećate da je on izašao sa nekim također veoma ozbiljnim optužbama. I prosto to je nestalo. Velja Ilić je bio deo vladajuće koalicije. Gospodin Mirković, koga smo spominjali, je bio... Svedoci, jednostavno, prvi svedoci. Prosto ti ljudi se ignorišu i to što oni pričaju, niko neće da čuje, da sasluša, da pita. A i u jednom i u drugom slučaju tu su bre ozbiljne optužbe. I ne možemo baš da budemo potpuno... da ignorišemo takvu situaciju. Jako je stvorena atmosfera u kojoj praktično nema mogućnosti da bilo ko iznese bilo kakvu argumentovanu optužbu. Jer vi kada čim nešto kažete, to što si ti rekao, izbubaju te, kako si ti to rekao, sa svih strana medijski, i više nikada se ne priča o tome što si ti rekao. Priča se o tebi, da li si prešao na crveno, da li ti je kraća jedna noga, da li imaš ružnu frizuru, da li si lud, da li si nenormalan, da li si... Znači, razne etikete se lepe, samo se ne priča o suštini. Suštini te stvari. I onda neko kaže, a vrhunac toga imamo na konferencijama za štampu. Znate, bila je ova zadnja konferencija za štampu u ovom mestu Uzići, gdje je otvorena ova fabrika municije, gdje je gospodin predsjednik svih... Kaže, ratuje se u celom svetu, ne možemo da postignemo. A preduzeće koje se bavi time, u minusu. Kako je to moguće? Ali on, ajde sad da ostavim to samo na trenutak po strani. On u tom, on čovjek projektuje takvo ponašanje u javnoj sferi. Jer on u jednom trenutku nađe tog nekog novinara javnog servisa i kaže mu, a što vi reklamirate jedan partijski list? I sad ljudi onako, pa ovom drugom kaže, a vi ste iz te američke televizije. Da. Uopšte ne znam više šta znači. Mi imamo odlične odnose sa Amerikancima. Da Air Srbija nije nacionalni prevoznik jer ima kapital koji je... Naravno. Evo ih ovi iz ove arapske kompanije. Tako je. To je kao kad bi njemu kako posluje ova arapska kompanija. I to prema kolegama CN1, na primjer, konstantno. Redovno. To je konstantno. Kao da je biti američka televizija teška bolest. A je li to kao kad ga pitaju nešto na jednoj televiziji, koja je? Je li to ona američka televizija, onako kao pežurativno nešto, izvini? Onda ja znam da ja dobro radim. Ne znam uopšte šta to više znači. A kad se ode kod američkog ambasadora ili kad se ode sa zvaničnicima iz Vašingtona, kad se priča, onda se, boga mi, ne govori tako pežorativno o američkim investitorima i ulaganjima. Jeste, zato što je to namijenjeno za unutrašnju upotrebu, gdje vi prosto hoćete da potpuno parališete bilo kakvu vrstu javnog dijaloga. Ali izgleda da i to baš ne funkcioniše najbolje, jer smo mi danas imali izjavu gospođe izabrane premijerke, koja je rekla nešto u stilu da ako Srbija bude morala da bira... Da, između Rusije i Evropske unije. To je apsolutno nije u saglasju s onim što govori predsjednik Vučić. I sada to će biti vrlo interesantno kako će se to dalje razvijati. Kao što je interesantno ovaj neformalni susret gospodina predsjednika sa ovim Tačićem. Da, gdje možemo da se prisjetimo, i Tomislav Nikolić je imao svoju platformu za Kosovo na samom početku mandata, pa je ona nekako vrlo brzo skrajnuta i objašnjeno je gospodinu Nikoliću nekako da to nije baš njegov posao da se on bavi, tim da je to posao vlade. Izgleda da je sve u ovoj državi posao samo Aleksandra Vučića, bez obzira šta on bio u tom, tom trenutku. Imamo uključenje, ali podsjeti me da ti ispričam jedan vic poslije. Moli, to neću zaboraviti, nema šanse. Dobar dan, u programu ste. Halo, dobar dan, poštovanje. Tupko je ovdje, Kapija Šumadije. Nije Golija, ali dobro. E, kako se brzo zaboravljaju veliki Tupko, data. Tupko, ja sam te poželeo. Ja rekao, šta li ti se desilo? Juče se nisi javljao. Bolje da si me ti poželeo nego istražni javni tužilac. E, to što kažeš. Danas je 4. juli, dan borca, bre, niko da se posjeti. Gde su, bre, ovi komunisti? Ti si sam rekao da si malo levičar. I ja sam, ja. Kako je to krivi smo obojci. Krivi smo, ko kriv nos. Apsolutno. A da je moj vrhovni kodan živ, sad bi vi ne bi ni izišli iz studija, već bi bili spakovani, to što pričate. I zato, evo, pozdravljam moga druga Anđusa i samo da mu kažem da se setio i iskoristio najveću demokratsku tekovinu posle 5. oktobra, a to je da se brani ćutanjem. Ja kad sam bio u Fioci, Burazeru, kad bi ti pričao, ne bi mi verovao šta se desilo. Ali dobro,
Zato idemo u tu demokratske promene. A Tupko, moram da te pitam nešto. Kaži, slobodno. Kada ćeš ti da dođeš u Beograd da gostuješ u mojoj emisiji? Veruj mi, i tvoj kolega i poznanik Ćuka me zvao jedno 20 puta u emisiji, mi se lično znamo. Međutim, ja odbijam publicitet, ti se sećaš kako je Radovan III rekao. Čim se pojaviš na prostoru, ti si onda poznat i gotovo, vrat. Ja sam i ovako lep čovjek, znači ode mi posle i brak i sve živo. Ima da mi podmeću ovo udba, kao što si sam najavio, te lepotice da se sudaraju sa mnom i gotovo. Šta bi mi to trebalo, prijatelj? Ja ću više ovako da ti dajem neke savete, a ti kao stari... Može, može. Evo, recimo, ja bi ti rekao da sredom vodiš jednu emisiju koja bi imala naziv Da sam ja netko, gde bi mi svi davali neke predloge. Ja i verujem, imam ovdje u svom okruženju 20 ljudi koji kažu, ma daj mi samo vlast, za dva dana ću sve da dovedem u red. Znači, bre, to su ljudi koji znaju posao, čoveče. Odličan predlog. Tako a Tupko, čime se baviš ti inače? Ja sam rekao sam ti trgovac, u osnovi sam prevarant. Znači kupim jeftinije, prodam skuplje i uopće se ne sekira zbog toga. Tako da evo, slušam pažljivo tvoje goste, recimo jedan istoričar je skoro pričao o despotu Stefanu Lazareviću. Ne znam da li si čuo ti za njega. E vidiš, recimo on se setio da ne može da pobedi Turke, pa je onda zajedno sa Bajazetom ratovao protiv Tamerlana. Znači nije se stidio da bude legionar kod njega. Eto, to je moj predlog. Znači, svi da pređemo u SNS i onda ćemo iznutra da ih razorimo, kao recimo komunisti što su propali, jer meni na slavu dolaze partijski sekretari, uglavnom, koji su sad demokrate i vernici, kažu, oni su iznutra bre razorili bre komuniste, večer. Tako da bi recimo mogli da primenimo... To jeste, vidjeti, kažem, dosta ovih opozicionara su opozicionari, a trude se da poljube ruku glavnom čoveku u Srbiji, da mu se primaknu. Pa normalno, vidiš i sam šta se dešava, počeš od tako ćemo i Branko i ja, kad nam ponude, brate, upravni odbor, neki doviđenja, emisija, čao. Ma slobodno prihvatite. 100% hoće da ponude, ja 100% da. Malo. Ja da sam na tvom mestu, prijatelj, ja bi se zabrinuo, vidiš, počelo je od bušno točka, sad ja bi ti preporučio idući put, sakni se ispod kola, polako gledaj i tako. A vidiš da, a nisam razmišljao o tome, ja sam jutro odbrojem menjao gumu, čoveč. Pa ti si pute, čovek. Ti juče je menjao gumu. Juče je menjao gumu. I to došao još neki da mi ponudi, da mi pomogne, teo sam da ponudim. Ima neki čudan osjećaj da je on i probušio. Inače bih preporučio, evo da dam jedan savjet, ja isto gradsko menadžer, da napravi gondolu, recimo Karaburma, Novi Beograd, CK. Znači da bi tvoji gosti brže dolazili, znači ili gondolu, ili recimo podmornicom, kad je gužva na Brankovom mestu, mini podmornice, pa ispod reke, znači što pre da se dođe, recimo. Ja ne znam kako dobro, drugačije. Dobro, Tupko, hvala ti. Hvala jer pazi, sjećaš se šta je Radovan rekao za metro? Šta će nam, još u ono vreme, šta će nam metro? Jer ako kopamo ne, i onako nećemo ništa da naćemo. Tako da, eto, znači, sjeti se samo toga, uvedi neku emisiju da bi mi gledalci dali svoje predloge i veruj mi, evo, još jedan predlog, pa sad nek shvati, neko mora se vre žrtvoje za ovu otačbinu. Kao što su se žrtvovali 1300 kapara u... Ovde su, recimo, najbrojniji penzioneri. Ja bi uveo da im se oduzmu penzije godinu dana i da se daju nama mlađima da mi osmislimo šta ćemo s tim parama. I to ti je dobro, vidiš, to nije loše, nek se žrtvuju penzioneri. Pa i onako glasaju za našeg velikog vođu. Ko premine, znači u njegov stan ubacivati mlade bračne parove. A ko preživi, znači nastavljamo dalje za borbu za svetlu budućnost. Ja vas pozdravljam, prijatelji. Pozdravljam te, Tupko. Svetski ste, a naši, uživam u vašem humorističkom programu. Mi smo mlada država, prijatelji. 2,2 miliona ima nelegalizovanih objekata. 15 godina sam legalizovao svoj objekat koji je zakonski bio čist kao suza. Dobro sam još i živ, prijatelju, šta sam sve preživeo. Znači, dalje nekom javljanju, ako te to interesuje, mogu ti dostavim dokumentaciju, teška je oko 8 kilograma. Pa sad ti vidi gde mi živimo. A za Dejana Anđusa, isto da uvedemo jednu emisiju, Pravda za Anđusa. Vidjet ćemo nešto od tvojih predloga, ćemo sigurno prihvatimo. Sutra nastavljamo dalje, znači nadam se da mi neće probušiti gumu na biciklu, bar kod mene. Pozdravljam te. Adio.
Vidiš, nisam razmišljao o tome, kaže, probušili ti gumu, a ja jutro sam onako poludeo, treba svaki dan kasnijem. Znam se da kažem, šefici, danas mi probušena guma, da, onako, da, kao je, izvlačim se te gužve u saobraćaju, okliznuo se na bananu. Pusti gumu, to je uobičajeno, nego rekao si vic. A, da, pa za to kako, koliko se ovde radi, kako jedan čovek radi, to je sad. A, ide predsednik sa nekim saradnicima kroz grad, a vidi neki restoran, ono, tamo puno. Kaže, što se bre, ono, ljudi žale da ovde ništa ne radi. Viš, kako ovo radi? Čije ovo? Pa kaže, to, ne znam, vašeg brata. Ide, kad ono, neka prodavnica računarske opreme, neki, ne znam, Win-Win, ovo, ono. Vidi ovo gužva kakva je, kao, šta je ovo, ko ovo drži? Pa, to drži vaš prijatelj, ne znam. Sljedeća prodavnica, ne znam, Pro Inter, kako se zove neka firma, isto gužva. Šta je ovo gužva, ko to? To isto ovaj vaš burazer, ne znam. Tamo, vamo, sve, vi, brat, kaže ovaj, pa vidi majkom u ovoj zemlji, samo nas dvojica radimo. A jeste tako, neće ljudi da rade. Evo ti sada maline se beru. Ja se ne bi začudio da smo videli predsednika ovaj maline negde. Rade njih dvojica i Milojica. Da, njih dvojica i Milojica. Jeste. Nažalost, to je tako, Boga mi ovde, ali vidjet ćemo kako će to da se desi sa Milojicom. A ja mislim da se ljudi plaše jer će jednog dana po onome što je izneo, a evo, dobar ti stojim, drži me za reč, Dejan Anđus će da bude zaštićeni svedok. Pa ja za početak želim Dejanu Anđusu da što pre dođe kući. A šta će biti posle toga, to ćemo vidjeti i želim što pre da prestane ovo njegovo razvlačenje koje je verovatno njegovoj porodici, prijateljima, nama kojima poznajemo, već postaje onako toliko mučno za gledanje. Evo i ovaj, ne znam ko je rekao, na svaka dva minuta iskače Dejan Anđus sa kovertom iz televizora i to zaista se nadam da će što pre da prestane. A imamo, dobro, moram još jednu stvar da kažem, sad sam se setio, a to je, čini mi se da je to tvoj prijatelj, ovaj Vučko, govorio na Pinku. Dakle, hvala ti. Ljudi koji rade kod nas u firmi, tamo u Kuriru, Adria Mediji, kao obezbeđenje, to je ono fizičko-tehničko obezbeđenje, znaš, ono ista odela, protokol. I on je optužio njih da se oni bave dilovanjem droge. Dobro. Narkodileri, kaže. To je slično ono kao što je Milenko Jovanov optužio suprugu Vuka Jeremića da je ona šef svih narkokartela, narkodilera ovde. E sad pazi, za te momke, ti radiš u obezbeđenju jedne firme, to kako da ti kažem, to su skromni momci, radni, ovaj jedan putuje iz Mladenovca svaki dan, nema svoj stan, razumeš, nema. A ovaj drugi, šef njihov, inače, čovek iskusniji, ima i ratnog iskustva, bio vojni specijalac, pa dobranac, trezvenjak jedan. A znaš kako mi novinari kad sednemo dole u kafanu pa popiješ jedno ili dva piva, ja više njega izbjegavam nego šefove. Jer znaš kakav je Goran, ono, kod njega nema, ono, da osjetiš alkohol i to. I dosta čudno se gleda kad vidi ne može u firmu. I sad on te ljude optuži kao da su oni narkodileri. Ljudi koji nikad u životu nisu došli u vezu, u kontakt sa nečim takvim. Ali kako može takvu laž da... Ajde, ja razumem, najavljuje one neke atentate, državne udare. I ljudi, jel se desilo nešto od toga? Jesmo li imali taj državni udar? Jesmo li imali taj državni udar? Onoliko su nas bombardovali, imali specijalne emisije, ništa od toga se nije desilo. Šta je sa oružjem u Jajincima? Šta je sa oružjem u Jajincima? Gde su ti teroristi? Kako toliki slučaj ako je neko nameravao da ubije predsednika vlade, kako to može da se ugasi ovako kako je počelo u novinama? Da se više o tome ne priča. Šta je sa prisluškivanjem premijera u hotelu Crown Plaza? I to je isto Informer i Vučićević, to su oni otkrili. A evo ja sam otkrio i to mi je rekao i to sam objavio.
Šef VBA je rekao da nije bilo dela prisluškivanja. Dakle, pitao sam ga, gospodine generale Cvetkoviću, da li ste podneli krivičnu prijavu protiv NN lica zbog prisluškivanja ili pokušaja prisluškivanja premijera u hotelu Crown Plaza tokom zasedanja trilateralne komisije? Rekao je, nisam. Zašto niste? Zato što nije bilo dela. Eto vam ta priča, a onoliko su mahali s papirima dokazi, kao evo vidite kamere, evo ovo, evo ono. Dakle, ništa, samo laž i samo predstava. Ajde da sve to povežemo sa gospodinom Anđelom. Pre nekoliko nedelja, ja mislim, u Informeru je na sva zvona najavljivana ekskluzivna video kolumna Anđusova. Sećate tog, tog perioda? Neki kažu da je gospodin Anđus poslao jednu video kolumnu i onda se ubrzalo sve ovo što se dešavalo. Ja ne znam tačno šta je bilo u tom videokolumbi. Pa znaš da je on najavio. Ali je sada Dejan Anđus odjednom preko noći postao nečiji drugi ekskluzivac, a on ga je čovjek najavljivao kao ekskluzivca. Znači, pamćenje gospodina Dragana Vučićevića je selektivno. A to što se tiče ovih momaka, koji, neke od njih ja poznajem iz Vlajkovićeve i ne znam tačno šta da vam kažem zbog toga. Znate, to nije samo, znate, nekom nešto kažete pa to više nije vest. Ti ljudi sutra trebaju negde da rade. Ma, naravno, treba negde to ne da pročita. Oni nisu javne da ličnosti. Da pita šta je ovo, da ne dobiju negde posao, da im, Branko, se ugrozi egzistencija. Idemo na vesti, a ti ja ćemo da nastavimo. Prašno.